Kada smo se ono videli pre, koliko je bilo vremena? 8 meseci otprilike. 8 meseci, vi ste rekli bik na ražnju. Da. Ne mora bik, važno da je stigla voda. Voda je stigla, pika bi bilo sigurno. Jedno, da ne bude predizborna aktivnost nekima, u redu, to se ne želimo. Želili smo da bika će biti posle posti, pošto su trenutno, stari ljudi mi nisu dozvolili da radimo da nešto na ražanj, zbog blagovesti i posti zbog toga. Zbog toga, najviše zbog verskih tajna, a fizički bit će on na ražnju. Ja sam to razumeo vaše u onom smislu. Narod kad je oduševljen, on kaže, ma bik na ražnju. Više sam razumeo da je to odraz vašeg raspoloženja. Nije figurativno, bit će fizički. Dobro, vidim da se igra kolo, muzika. Pa, 30-50 godina, ali zadnjih 20 godina imamo veliki problem. Snimali ste, videli ste sve, zadnjih 5-6 godine. Evo sad, hvala svima koji su u ovom učestvovali, vi mediji, da kažem, u prvom mestu, da se čuje naš glas što dalje i preko okeana. Svima pozdrav svim ponorcima, da kažem, preko okeana. Da. Sa našeg portala možda mogu da gledaju svuda. Mogu. Su već počele da curi voda. Da, voda curi već 3-4 dana, nije dovoljno. Je čudno malo ljudima. Pa da, ljudima nije čudno. Kupatila, kuhinje, svuda. Sve to ima, neće biti čudno leti kad se više ne traži kofu, ne traži flašu. Tako je, da. Mi vodu smo imali, nije bila tehnički ispravna, sad imamo ispravnu. I hvala Bogu. I ljudima na vlasti i svima koji su učestvovali šta ste dali. Vi meni, da kažem, pojedinačno i jednodno. Evo, ja ali malo smo promugli od... Pa naravno, slavlje. Pa, bilo je. Pamtimo ovaj dan. Da, pamtimo, kuda ne. Kako beše mi prezime? Milorad Rančić, bivši predsednik mesne zajednice. Svaka čast. U vašem mandatu nije bilo, ali nikad nije bilo. Jeste, u mom mandatu nije bilo, ali ja sam dao potpis. Ja sam inicijator. Vi ste potpisan? Ja sam inicijator. Direktor vodovoda to zna, nevidno, to se stoji u redu. To je sr. Srećna vam ruka. I, pa, kako gažu. Čestitam. Thank you.